Evo dragi gledaoci, šta se dešava za vrijeme štrajka u Meblosanu. Šta ti gledaš? Mali se razgoropadio. A ti to da se biješ? Šta je bilo? Samo. Ruka pomagaj. Onda je skinuo sako i udahnuo jako i došlo je do prekida filma. Hoćeš da poludi? Da kamerman udri. Ludak poludeo, nema para. Ovo je ti me gađao. Ajde umri jebo majku, umori se jedno. Ujo. Daj mi jastuk sad. Nećeš. Nećeš. Ovo jebe se od dupe ja. Ovo je dao jastuk kome pojajba.